A posle ćemo da idemo u Afriku i da sadimo papriku i paradajz. Minja dođe ovde, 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 ovde. I jedan aplauz za našu Minju. Ovo radi. Aj, zdravo, drugari, ali treba da se okrenemo prema publici. Da publika vidi kako džuskamo. Pošto je žurka, evo, ja da vam ispričam kako je jedan lav došao na žurku. Na žurku jedno došao lav. Na žurku jedno stigao lav, udešen lepo i važan sav. Orkestr slavuja, rekao samo, ma dajte gitare, pesme ovamo. I svu noć je slušao rock i jazz, igrao valce i kolce, sitno, a šta mu bi? Ma nije ni bitno. E, posle jedan papagaj žuri, radano na tog lapaju, pronao džungom bez ovu. Ej, lav je našao lavicu novu. Mlada i lepa kao bila, na šurci je glavna bila. Pa su se šetali po mesečini i uzdisali, ah, ah, duboko, čak i mesecunski loko. E, baš me gana ljuba lavlja, bit će tu dok me debelog slavlja, što znači svata svata. Muzika. Muzika.